Monografija o slikarstvu mitrovačkog slikara Miroljuba Vujčića predstavljena je u Muzeju Srema. Ovo je moja prva monografija. Kad još kad sam na akademiji bio, onda sam imao, pa sam tamo predavao isto. I sad ti neki od tih studenta koji su izuzetno uspešni, oni su išli da budu uspešni, imao i po desetak tako ti monografije. Imao ovu prvu, ali ja sam jako zadovoljan sa ovom prvom. Negde sa 19 godina mene smo glasili najbolje studenta 10 godina. Profesor koji je dobio Grand Prix Kajskog bijenala, to je ta najznačajnija te svetske izložbe, i meni prvom dao posle 10 godina to. I onda sam sebi razmišljao, pa dobro, ti si taj koji može sve da uradi, a šta bi ti to hteo? I kako bi to hteo? Onda sam imao te uzore, sam imao, recimo, one koji su kao stari, oni sa starijim godinama, slikali bolje i svetlije. To je neki 10% istorije slikarstva, kao i o neke koje sam ja poznavao lično, žive ljude. Ja bih hteo to da budem. E, meni se to stvaralo, eto, u zadnjih, eto, 10 godina, i ova monografija govori upravo o tom opusu, gde ja mislim da sam to tu svoju želju, da bi ja svakaj Bog ostvario. Jer zapravo svako kad ima neko definisan, ja sam cijel šta želi. Posao definisan u mladosti, to se i ostvaruje. E, eto, to je ova monografija koja o tome govori. Miroljub Vujčić je monografiju pripremao 2 godine i odštampana je u 200 primeraka. Ja sam je uglavnom koncipirao, napravio sam 2 godine, sam radio, ali to nije klasična monografija, to je nešto što kada otvorite, kao i ove slike, kažem, nisu sad obične samo slike, kažem, može autor svašta pričati, ali nego imaju dejstvo na ljude i ja sam želeo da tako bude i monografija, kad onaj ko bude otvarao, kad bude gledao to, da mu se nešto lepo dešava. To je jako teško ostvariti da se radi oko ovom mediju, ali ja mislim da sam to uspeo i tako da sam sastavio to i jako sam zadovoljan, sam izdržao to da uradi. Što se tiče, držao sam se i onog drugog principa, da bude to inicijativa i finansijska koja je bila ovako individualna, od ljudi koji su to cenili i koji su mi rekli, ajde, Vuja, mi ćemo ti onda finansirati. I naravno, ovo je mali, relativno mali, malo ima tih primjeraka, ali ima 200. Ali mislim, za početak je to dobro, ako bude ljudi žele više, on će to i umnožavati. Za Miroljuba Vujčića svojstveno je to da svoje slike ne prodaje. Zbog toga je ova monografija način na koji će svako ko to želi moći i da vidi njegova umetnička dela.